Prelazimo na našu centralnu temu. Srbija je danas zemlja suočena sa velikim brojem problema. Najveći među njima su iz oblasti ekonomije. Visoka stopa nezaposlenosti, niska prosečna plata sa jedne strane i očekivanja koje se stavljaju pred novu vlast sa druge strane da stvari krenu na bolje. Ovoga jutra razgovaramo o onome od čega i kako živimo sa poslanikom Liberalno-demokratske partije Miljenkom Deretom. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Evo da krenemo od toga koliko je dobro što ova vlast na neki način počela svoj mandat imenovanjem novog guvernera istaknute ličnosti Jorgovanke Tabaković. Pa, ja bih to podelio na dve stvari. Jedna je sama tema, da li je trebalo nešto menjati u Narodnoj banci, ja mislim da je to nesumnjivo. Ono što meni se čini da nije dobro, jeste način na koji je to izvedeno. Hitni postupak, bez ikakve rasprave, ni sa bivšim guvernerom koji je podneo ostavku pod tim pritiskom, niti sa novom guvernerkom. Dakle, mi u Skupštini kao poslanici nismo mogli da postavimo pitanje njenog plana, kakva je njena nova monetarna politika, da li je nova. Nismo mogli da pitamo gospodina Šoškića za mnoge stvari za koje očigledno ga treba pitati, zašto je uređeno tako, zašto nije uređeno kako treba. A mogli smo da vidimo i u prošlom NIN-u naslovna strana i upravo veliki intervju gospodina Šoškića da mu tajkuni rade o glavi. Mi smo čuli u početku da on neće davati, da neće podleći pritiscima, da neće davati ostavku, međutim ipak je podneo. Podneo je zato što se o njemu govorilo u njegovom odsustvu. Ja mislim, pretpostavljam, ja mislim, nije mi pitao, niti ja znam o tome nešto. Ali, znate, kada neko vas dan, dva, pominje po sve najgore, a vi nemate nikakvu mogućnost, osim preko NIN-a, ja se izvinjavam, mi poslanici možemo i treba da čitamo NIN, ali to ne sme da bude naš izvor informacija jedini. Mi moramo imati neposredni kontakt sa institucijama koje u ovoj državi postoje. U tom smislu, mislim da je ceo taj proces bio loš. I druga stvar koja je meni ostala kao znak pitanja, jeste ta hitnost. Zašto je to moralo da se uradi u tako kratkom roku? Šta je to što bi gospodin Šoškić eventualno uradio, a što će gospođa Tabaković eventualno da spreči? Može će da spreči dalje rast evra u odnosu na dinar. A mislite da je to moguće? U roku od 7 dana. Nekom radikalnom merom. Znate, ja pamtim samo jedan sličan događaj u našoj istoriji, to je pojava gospodina Ante Markovića. Kada je onako mahao sa onim novim dinarom koji je vredio koliko jedna marka. Dakle, nema takvog poteza u ovom trenutku, ne samo zato što Srbija nije više u toj situaciji, nego zato što je ceo svet u krizi. Dakle, nije to. Očigledno je nešto drugo u pitanju, ali ja moram da kažem da mene to insistiranje na partijskoj pripadnosti uvek plaši zato što dozvoljava mnoge zloupotrebe. A u kompaniji, eto, i slušali smo o socijalnoj pravdi, slušali smo o dvostruko većem agrarnom budžetu. Jesu to samo bili predizborno obećanje, trikovi, ili možemo da očekujemo da zaista ova vlast nešto promeni? Ova vlast, ako bi trebalo nešto da promeni, ne zato što je nova vlast, nego zato što bi svaka vlast koja bi u ovom trenutku bila ta koja rukovodi i upravlja zemljom, morala nešto da menja. Jer ovo kako je to rađeno sada, očigledno nije dobro. Po rezultatima, to vidimo. Ja ne verujem da oni mogu mnogo toga. Naime, ono gde bih ja to povezao sa Narodnom bankom, jeste za bilo kakvo pokretanje, bilo kakve nove proizvodnje, ekonomije, za neku injekciju potrebna su sredstva. Kakva je sada situacija, mislim da tih sredstava nema i sveta i otud se bojim da je ta cijela stvar oko Narodne banke zapravo jedan ulazak u trezor iz koga se mogu povući ta sredstva, a da se ne sprovedu neophodne reforme koje moramo da bismo dobili MMF paradicu. Pa da, ali i taj MMF, nekako čuli smo od samog premijera da neće saradnju s MMF-om, a očekuje da opet dobijemo novac. Dobro, to je rekao u predizbornoj kampanji. Ja bih dodao još nešto, znate, u ovoj vladi je veliki broj onih koji su bili u prošloj vladi. Za mene je paradigma ovo što se događa sa Fiatom, koji se pobunio zbog činjenice da prošla vlada kojom su oni upravljali, upravo u sektorima kojima sada upravljaju, nije ispunilo ono što je bila obećala i što je bila obavezna. Nema puta, nema autoputa, nema prilaznog puta fabrici, nema pruge, ali zato ispred Kragujevca, izvinite, stoji ogroman krst. Kao velika investicija Kragujevca, veliki ponos Kragujevca, a ceo dogovor sa Fiatom je sad pod znakom pitanja. A dobro, kako možemo onda da nađemo te 3 milijarde koje su nam potrebne da pokrijemo rupu u budžetu i o kojima priča Mlađan Dinkić? Pa, ja čekam da vam to predlažem, za to odgovore, između ostalo. Ja mislim da ćemo teško da nađemo 3 milijarde. Ja mislim da neko to mora da kaže građanima. Neko mora da kaže građanima da slede bar dve izuzetno teške godine u kojima svi,
uključujući i najbogatije i najsiromašnije, moraju da se odriču mnogo čega, da bismo uopšte bilo kakav zamajac pokrenuli. Jedini način da se to uradi jeste ne da vlada kreira radna mesta, nego da stvori uslove da privatnici kreiraju radna mesta. To je kod nas problem. Ali dobro, recite mi, evo sad čuli smo i od premijera Ivice Dačića da će se formirati taj ekonomski savet za preporod Srbije, gde će biti ministri, privrednici, bankari. Kako vam to zvuči? Mada, opet, sa druge strane, mogli smo i danas u novinama da pročitamo da ekonomisti tvrde da to nije dobro i da su se već takve neke slične priče pojavljivali 2010. godine, možda pod drugačijim nazivom, i da to nema nekih rezultata. Znate, problem sa mojim godinama je u tome što se mi sećamo mnogo čega. Kad se neko kaže preporod Srbije, ja se setim zajma za preporod Srbije kao jednog vrlo uspešnog načina pljačkanja ovog naroda, ako se sećate. Mi se ne sećam tako, sam pričali. Ja mislim da je svaki savet stručne javnosti neophodan, ali se pitam onda zašto nije stručna javnost konsultovana i uključena u rasprave o Narodnoj banci. Dakle, to će biti očigledno jedno telo koje će možda imati mogućnost da nešto kaže, ali ništa ne obavezuje političare da to posluše. U ostalom, mi imamo fiskalni savjet. To sam zatela da vas pitam. Da li će sada nova vlada uzimati u obzir te savete koje nam je, gde smo mogli da čujemo i pre toga je fiskalni savjet govorio o prošloj vladi, ali nekako oni nisu imali sluha za to. Isti ljudi, ono što je smešna i pak pozicija ove situacije jeste da upravo u oblastima od kojih zavisi ekonomski razvoj Srbije sede isti ljudi koji su nas doveli u ovu situaciju. Da. I to je nešto što je prosto celu raspravu čini besmisleno. To mislite kada su i ukazivali na loše posljedice zakona Ujedinjenih regiona Srbije o fiskalnoj decentralizaciji? Pa to nije jedini zakon. Dobro, da, ali između ostalog oni su i na to upozoravali da će to produbiti rupu budžetu, jeste, i to se upravo i desilo. Jeste, i pošto je dokazalo još jednom da nije pronašao pravo rešenje za popunjavanje rupe u budžetu, gospodin Dinkić je dobio novu šansu. A ja bih volao da svako od nas u životu ima toliko šansi da se dokaže kao što ima. Priča se o tome i to je vrlo izvesno da će se podići stopa PDV-a sa 18 na 20%. Mada je bilo neke priče na 22%, a sada da će ostati ipak na 20%. Pa ja mislim da... Jel nam to pomože, ili će samo opet građani da nastrade? Ja mislim da će se pribegavati svakoj meri koja može bar malo da popuni budžet. PDV je jedna od tih mera. Ali ja bih htio da kažem samo nešto ako još ima vezano za pitanje pokretanja ekonomije. Znate, mi imamo na čelu Ministarstva za rad i socijalna pitanja penzionera. Dakle, to je oblast u kojoj treba da se pokrenu neke stvari, da se stvari svedu u neku razumnu meru, da se prostremo koliki su nam financijske mogućnosti. Mi imamo na čelu tog ministarstva čovjeka koji štiti interes isključivo jedne grupe ljudi koja nije radno aktivna. Dobro, šta hoćete time da kažem? Hoću time da kažem da jako strepim da će pritisak iz tog ministarstva biti takav na budžet, a uslovi pod kojima je vlada formirana ne mogu da se baš odreknu lako tog broja poslanika, da ćemo mi tu grupu produbljivati zato što na tom mestu nemamo recimo nekog hrabrog čoveka koji bi preduzeo neke radikalne mere po pitanju zapošljavanja. Nova ministarka energetike Zorana Mihajlović, ona je rekla da bi struja trebalo da poskupi, ali neće. Takođe smo čuli i od Dušana Bajatovića isto da se cene gasa nije na ekonomskoj visini. I da li taj način funkcionisanja je održiv? Ili mislite da je to sada samo prividno, da oni neće poskupeti u narednih mesec, dva, ali da će vremenom ipak doći do poskupljenja? Pa ja mislim da je poskupljenje neizbežno i ovo je samo jedna taktika očuvanja socijalnog mira. Jer bi reakcija, naravno, ljudi koji više nemaju para, jedva imaju za preživljavanje, bila vrlo, ja se bojim, ozbiljna i često nekontrolisana. Ali znate, bez nekih investicija, ja pritom mislim... To mi je stalo da kažem također. Mislim da najveća investicija ona se učini u obrazovanju.
Jer obrazovanje je oblast iz kojeg će doći ti neki mladi ljudi koji treba da izdržavaju sve veći broj penzionera, dakle sve manji broj mladih ljudi treba da izdržavaju sve veći broj, oni moraju biti osposobljeni za jednu ekonomiju koja nije ovakva ekonomija. Mi govorimo stalno o našim uspjesima na olimpijadama, znanje itd., ali imamo neuspjehe u praksi u kojem to obrazovanje treba da se pokaže. Dakle, vi imate u ovom trenutku 42.000 visoko obrazovanih ljudi u Srbiji koji su završili fakultete, koji su nezaposleni. To je potencijal, između ostalo. Ja tu politiku hoću da vidim. Kako njih stimulisati da pružiti mogućnost da nešto urade. U Francusku su to nazvali kontraktom, to jest ugovorom generacije. Gospodin Dačić se pozvao na Holanda u jednom trenutku, kad mu je to trebalo, ja bih volio da se po tom pitanju ugleda na francuski socijalist. Da. I koliko je proces evropske integracija važan i za razvoj ekonomije? Da li su na neki način ta dva procesa povezana? Apsolutno su povezane. Jedan od razloga našeg evropske integracije jeste drugačiji ekonomski razvoj. Naše odbijanje za da preduzmemo sve reforme koje ta integracija podrazumeva, da bismo se približili standardima koji omogućavaju da ljudi rade i da žive od onoga što zarade, je zapravo nešto što mora da nas zabrine, svakog od nas građana. Dakle, i to odbijanje, ja vidim, vratit ću se na prvo pitanje, u činjenici da je tako hitno sprovedena ta promjena u Narodnoj banci, jer se bojim da će zadiranje u budžet otići preko onoga što je razumno i ući i u štedne uloge građana i onda ćemo opet imati nekog heroja kao gospodina Dinkića koji će vraćati staru deviznu štednju. Znate, sigurnost devizne štednje treba da bude politika ove države, a ne vraćanje eventualno nekog duga kasnije. Rekli smo da je veliki problem zaista ekonomija, ali i problem i korupcija. Očekujete da se ova vlast pozabavi time? Oni su to obećali i čini mi se da gospodin Vučić u tom smislu je vrlo odlučan. Vidjet ćemo. Ne bi valjalo, naravno, da to budu uvek samo oni iz drugih redova, to jest redova onih drugih, nego bi bilo dobro da zadre i u svoje redove, to jest u redove onih koji su njegovi koalicijani partneri. Moramo da se dotaknemo i opozicije od najveće opozicijone stranke, to je Demokratska stranka, i vidimo da tu postoje unutrašnji problemi. Evo i naslov Đilas koji izjavio, čudi me što Mićunović razmišlja o odlasku iz stranke, iako Mićunović je rekao nekako, čini mi se, potpuno nešto drugo, da svako ko izađe iz stranke će doživjeti krah. Što možemo da očekujemo i na toj sednici koja treba da se desi što se tiče samog vrha Demokratske stranke? I da li će tu doći do cepanja stranke? Pa, ja mislim da mi pristupamo jednom procesu koji bih ja nazvao odlaganjem neizbežnog. Neke suštinske promjene u Demokratskoj stranci su očigledno neizbežne. Svi koji se tome opiru čine loše Demokratskoj stranci. Mislim da to sve već trebalo da bude završeno odmah posle izbora. To po mom mišljenju podrazumeva između ostalog da gospodin Tadić podnese ostavku na svoje mesto i kaže svi smo odgovorni, ali ja sam najodgovorniji među jednakima, prema tome ja se povlačim, dajem šansu nekom drugom. To je razuman rad jednog političara i to bi trebalo da bude... A zbog čega se to nije desilo? Sad vas ja pitam onako, iako znam da naravno niste u Demokratskoj stranci. Ja nisam u Demokratskoj. Da, ali kako je vaše mišljenje onako kad gledate sa strane? A ja mislim da su to interesi koji nisu politički samo jako isprepleteni, da to je jedan sistem mreža međusobne zaštite zbog eventualnih stvari koje su učinjene mimo zakona, s kojih su neki izvukli velike profite i tako dalje, to ih čuva zajedno. Drugo, to je grupa ljudi koja je navikla da radi zajedno i to je nešto što također postoji. Ja bih samo podsjetio, gospodin Mićunović naravno ima iskustvo, jer on je u jednom trenutku izašao iz Demokratske stranke, formirao Demokratski centar i posle 10 godina ili ne znam koliko se vratio u Demokratsku stranku. Prema tome, odlasci i povratci u jednu stranku su nešto što se događa. Ima onaj stari vic koji kaže, kad ga pitaju zašto stalno, čas jesi u partiji, čas nisam, kaže, ja idem pravo. Da kad se sretnem sa partijom, ja koja krivuda, ja uđem, kad one odu na neku stranu, ja izađem i tako dalje. I da zaključimo, ostalo mi još toliko vremena, rekli ste da naredne 2 godine zaista čeka onako teška situacija što se tiče ekonomije. Čeka nas, ja mislim, izuzetno teška situacija i mi smo pokušali, iz Preokreta smo pokušali da građanima i tokom predizborne kampanje na to ukažemo i mislim da građani to bolje razumiju nego što to političari žele da vide, zato što u ime građana se izbjegava odgovornost.
da ne bismo uznemili građane, mi nećemo nešto preduzimo, da ne bismo bili odgovorni za to što treba da preduzimo. Tako da mislim da je to jedan kratkoročna politika koja sasvim sigurno nije u interesu Srbije. Hvala puno što ste bili moj gost. Hvala vam što ste me pozvali.